Merci. Nous commençons le tour des groupes avec Monsieur Stier au nom du PPE. Gospođo predsjednice, želim izraziti i ja solidarnost sa obiteljima nestalih studenata, ali i sa svim žrtvama nasilja u Meksiku. Moramo podržati i napore da se rasvijetli ovaj nemili slučaj, pa i napore meksičkih vlasti. Meksiku treba mir i treba pravna država. Da, izvan je pravne države kada i studentske organizacije, takozvani normalisti, idu prekidati ceste, ukrasti autobuse ili napasti tvrtke. Ali je i puno više izvan pravne države korupcija, ubojstva, tajne masovne grobnice. Dakle, mi moramo ići i u modernizaciju globalnog sporazuma, upravo da bi pomogli našim prijateljima u Meksiku da izgrade tu pravnu državu i da onda mogu osigurati i mir i prosperitet za sve državljane Meksika. Mislim da je to poruka koju moramo danas poslati iz Europskog parlamenta. Hvala vam. Merci. La parole est à Monsieur Jauregui Atondo au nom du groupe des socialistes et démocrates. Une minute. Hoy están con nosotros unos estudiantes compañeros de los desaparecidos. Yo quiero decirles en nombre de los socialistas europeos, quiero darles un abrazo, quiero darles nuestra solidaridad y quiero decirles que este Parlamento condena